Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral. Primenjivat ćemo parcijalnu integraciju zato što ovdje imamo linearnu funkciju i stepenu funkciju. To je malo komplikovano da se radi, tako da ćemo uzeti jedan deo pa ćemo od njega tražiti izvod, a od drugog dela ćemo tražiti integral. Dobro je od ovog x-a, koja je da kažemo linearna funkcija, može se kaži kao neki polinom, od njega je dobro da se vadi izvod, zato što mu se obara stepen. Ovdje je bilo prvog stepena, a kad mu nađemo izvod, bit će nultog stepena. Znači, ustavimo da bude jednako x, drugim rečima du će biti jednako dx. A ovo što ostane, stavimo da je dv, dakle dv će biti 5 na x dx. To ćemo uzeti da bude dv, zato što vrlo lako od toga može da se dobije integral, dakle v će nam zapravo biti jednako integralu od 5 na x dx. E sad, ovo je standardna formula za rešavanje ovakvih integrala stepene funkcije. Kad imate neki integral od a na x dx, to se rešava po formuli da je to jednako a na x kroz ln a. I dakle, samo tu zamenimo, umjesto a pišemo 5, dakle to će biti 5 na x kroz ln 5 i možemo sada da rešimo parcijalnu integraciju. Dakle, kad imate ovako neki integral u dv, on se rešava po formuli za parcijalnu integraciju u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš polazni integral će biti dalje jednak, u je x, v je 5x kroz ln 5 minus integral v je 5x kroz ln 5, a du je dx. To je sada dalje jednako. Ovdje ovo možemo malo da istransformišemo. Napišemo da je to recimo 5x, 5x puta x kroz ln 5 minus ovdje ovaj ln od 5. To je konstanta, možemo da ga izbacimo ovako ispred integrala i u zagradi će kao podintegralna funkcija će ostati samo 5 na x. Dakle, to je dalje jednako 5 na x puta x kroz ln 5 minus 1 kroz ln 5. E sad opet tražimo ovaj integral, dakle rekli smo da će to biti 5 na x kroz ln 5 i plus neka konstanta c, odnosno to je dalje jednako 5 na x puta x kroz ln 5 minus, množimo ovu jedinicu i 5x, to će biti 5x, a dole množimo ln 5 i ln 5, to će biti ln na kvadrat od 5, i plus konstanta c, i ovim smo rešili ovaj zadatak. Nadam se da zadatak nije bio težak, uglavnom učenici izbjegavaju kad imamo ovako stepenu funkciju da rade zadatke sa njom, mada to uopšte nije teško. Vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!